maslom za glavu. Prokomentariše naše kilograme, vidi nas, od nas 6, nas 3 je ovako, a njih 3 je ovako. Zdravo svima. Prvi put iz moje kuhinje, koju, evo da dotaknem ovaj zid ovde i dotaknem ovaj zid ovde, ali eto, malo ćemo da snimamo, pošto imam ovde nešto svašta nešto da radim, pa ajde da pijemo kafu. Da sklonim čiste sudove koji se ručno peru. Iskreno ne znam kako i gde mi staju ovi svi sudovi ovde. Nemam pojma. Nemaju gde ni da stam. Ok. Da, počela sam da snimam, uzeli smo staklo. Ja staklo generalno više volim nego plastiku. Šta bih mogla da vam kažem na tu temu? Tema je kada uđete u prodavnicu, sve vam je u plastici. Apsolutno sve. Znači, koliko god želite da se podržavate zdrave ishrane, vama je sve u plastici. Ali, ne znam, otvorite vaše kuhinske škrinje, kabinete, frižidere ili kad god odete u prodavnicu, vi ćete opet taj neki paradajz koji, eto, možda nije iz neke bakine bašte, staviti u plastičnu kesu i tako da je sve oko nas plastika i trudim se da mi hrana koja treba da stoji i koja može da stoji, evo baš ovde imam nešto ispred sebe, mislim uopšte nisam planirala, ja više volim to spontano. Kupili smo na primjer saće, ja sam ga prebacila u ovu staklenu teglu, ali evo na primjer Marko je uzeo u Bulk Barnu je uzeo med opet. Evo, u čemu je? U plastici. I šta ću ja da uradim? Ja ću da uzem i da ga prebacim automatski u neku staklenu posudu, ukoliko god je moguće da, pošto će da mi stoji tu. I onda samo taj moment da ta plastika, ko zna šta pušta u tu hranu, je meni, Tako da najviše volim da kupujem ako je to iz tegle. Da li me razumete? Ko razume, razume, ko ne razume, to smo mi. Tako da, nemam ja nešto da sad mi preterano striktno vodimo računa, da se razumemo, za to treba jako, jako puno para, ali zašto da ne? Neki procenat da možete da povedete računa o ishrani, koje gorivo stavljate u mašinu. Ja mislim da treba da povedemo računa koliko god je to u našim mogućnostima. Ali pošto, eto, da kažem, ja pokušavam uvek nešto pomalo, koliko je to god moguće. Mi kupujemo ovo avokado ulje. Kod mene u kući ima avokadovo, maslinovo, suncokretovo i puter i svinjska mast. Ovde u Kanadi imate da kupite kanola ulje. Stavit ću vam kako to izgleda kanola ulje. Ona nije mogla da dočeka, morala je da uđe u kadar. Ali on ima slušalice, pa ni ne čuje. A čuješ? Da, čujem. Kanola ulje, kada sam došla u Kanadu, kanola ulje, ja rekao, ok, ajde, to je najjeftinije, da kažem, ulje. Ima kao i povrćno ulje, ako sam se lepo izrazila, vegetable oil, canola oil, imate sva vrsta moguće ulja koje može da vam padne na pamet, ali da kažemo kanola ulje Kanađani koriste kanola ulje. I ja, ok, ja kupim kanola ulje, ajde da probamo. Meni se lično uopšte nije svidelo. Meni nekako imam osjećaj kao na neku ribu, nešto. Ne kažem da ne volim da jedem ribu. Retko jedem je, ali
ne mi se dopao miris ulja, nije mi se dopao miris hrane. Doduše, ono ne pržimo, ali mislim, naša balkanska kuhinja je da staviš ulje, mast, luka, pa idemo dalje. Znači, ono kao neka ta baza. Meni se to nije dopalo kako je to nekako naša hrana. Nije mi se dopalo uopšte. I onda smo počeli da kupujemo, ajde, suncokretovo ulje, pošto suncokretovo ulje, ajde da kažemo, to je nešto što je s naših područja, tako smo odrasli, navikli se i tako dalje. Onda ne možeš čak ni dobro suncokretovo ulje ni da nađeš, nije ni zdravo, naravno, pržiti na suncokretovom ulju kao ni na maslinovom i tako dalje. I onda smo počeli da koristimo avokadovo ulje, sigurno jedno, pa ne znam da li ima možda oko godinu dana, jer lepo piše ovde da je dobro za, piše frying, znači za prženje, grilovanje, salate takođe, znači je sve. Ali jedina mana jeste da ono košta 30 i nešto dolara. Da, jako skupo, ali meni to uopšte nije bitno. 2 litre, znači da kažemo, ajde, 30 i nešto, 35 dolara, jeste. Tako da odlučila sam da ga počinjem da ga stavljam u staklenu fašu. Ovde sad imam malo, Marko trenutno sad baš u Kosku da mi uzme, pošto ja uvek volim da imam sve. Znači, volim da imam suncokretovo ulje, volim da imam, sad ću da vam pokažem, maslinovo ulje već u staklu, ovako, što je otvoreno u staklu, onda puter, a sad ću da vam pokažem i puter, budite tu, ću da prekinem da vam donesem, oprala sam ga, nemam, ali sad ću da vam pokažem, evo me, obrisala sam ga, puter držim u staklu, ima da se kupe lepih, od keramike i drugih, boje ili šta god, ima da se kupi naravno plastika, ja to ne, tako da gledam što više stakla, znam staklo, ali nekako je meni to lepo se opere, sigurnije mi je za hranu, tako da to je nešto što, eto, gledam da polako pravim, mislim, ovo za puter imam već sigurno godinu i nešto dana, naprimjer ovo, ne znam koliko je oprano, Uroš ga stalno koristi, ovo je za limun, pomoranđu, od stakla. Tako da je meni to, na primjer, super. Ja znam kad sam bila klinka, pa mama cedi, pa plastika i sve. Tako da ja gledam da mi je u kuhinji što više moguće prirodni materijali. Znači, drvene kašike koje mogu da otkuvam, drvene daske, ne znam, ovo je sad, nije baš nešto čisto, ali uglavnom neke stvari koje su, treba da pravim sad nešto, pa je to ispred mene. U svakom slučaju, to je ono što je meni nekako prioritet, da bude što više moguće od plastike, da ne bude bože od plastike, joj, glava mi puca. Tako da, uvek volim da imam sve, da mi je tu, da mi ne fali ništa. I to je u principu to. Sad ću da prespem ovo, ja ću znati da je to avokadovo ulje definitivno. I da ne brigam. I to je to. Ne znam koliko. Možete to da vidite. Prespem ovde i ne razmišljam. Jeste da je ovo grlo veće, ali ne vidim kao neki problem. Mislim da neću pogrešiti. Možda bi mogla da uzmem da odlepim nalepnicu, nije kako se odlepe nalepnicu, ali može. Uroše, can you volume down, please? Super. Volume down. Da vidimo kakva je nalepnica.
Da li to može ili ne može da se prebaci. On sad gleda neki crtani i vraća i smeje se. Ja ću da probam. Što da ne? Da obrišem. Pa reci. Evo. Jej! Ovo je super ispalo. Bolje nego što sam se nadala. Tako da, eto, malo je nakrivo, ali je dobro. Da ne mogu da pogrešim. Super! Ja se radujem. Ajde mi neće pasti ovo sve s glave. Šta bih vam još pokazala? Ali ne vredi, ovaj mali, toliko ovaj crtani pojačao da je to strašno. Treba pravo da mu kažem da smanjim. Ta-da-da! Ok. Ove flaše sam kupila u Ikeji. Bile su, ja mislim, $3. $3 su bile. Bio je neki odeljak, to sam prvi put videla sad ovde kod nas u Ikeji, jeste da ima kao clearance, da dalje je to bilo izloženo ili možda, ne znam, oštećeno ili neparno ili nije u setu, šta god. To je neki kao mali kutak i tu ima kao nekih jeftinijih stvari, zaista. Ne znam, ja sam kao uzela onaj nastoljnjak za 100, koji je koštao $9, 10. I rekao je, pošto to već bilo pred kasom, tamo taj mali odeljak, ja rekao, ja vidim šta ima tamo. Isti, potpuno identičan, taj $3. Ja rekao, čoveč. Mislim, ušteda jeste, zašto na meni, zato što je bio, valjda, nije bio lepo spakovan ili ne znam, ja sam ga proverila, bio je sasvim okej, ja rekao, super. Ne znam zašto su ove, evo još pokušavam da skinem ovo, Ikea, isto, ovo je $3. I krivo mi je što nisam uzela više, jer su velike. Šta smo još uzeli? Uzeli smo njihove čaše, ja volim ove njihove čaše. Imam i belu, i plavu. Sad smo uzeli, ima jedna crna, ima i ljubičasta. Evo ovako. Ja volim ove čaše njihove, jer je deblje staklo, lepo se operu, meni su super. Ove su bile 99 centi. Tako da, meni su one super. Naravno, sa decom je konstantno nešto se, kad se pere, krnji, razbije i tako dalje. Uzeli smo tanjire. Ja volim da mi je šareno, ne znam da li sam pričala o tome. Ajde da vam stavim kameru ovako. Lakše mi je nego da uzem i da pomeram. Uzeli smo ove tanjire, svi su šareni. Mislim, na Komodu su se prodavali, ali sam ih ja uzela, eto, da nama bude interesantnije. Dva roze, brown, ljubičasti, ovi su mi stare kolekcije, ali su istog modela, isto ove činije. Ovo su mi od ranije što sam imala set, ali se sve to porazbijalo. Tako da, eto, to je ono što smo uzeli u kuhinje moje. I uzeli smo ovo, Marko uzmano što vidjela da uzme za meso, da može lepo ovaj sav dole da se
I tako, svašta nešto. Ja ne znam da li koliko se čuje da sam ja umorna. Ali dobro, rekao, ajde da vam probam da vam snimim malo nešto, ako je to ikako moguće. Moram ovo da sklonim, sad imam ovdje da perem sudove, jer ja konstantno moram nešto da radim, da pomeram i da sklanjam. Ove mason jars, kako meni djeca kaže, mama, to su mason jars. Ne znam, tegle. Tegle što imaju taj poklopac. Mislim, one stvarno žene koriste za ovakve tegle, za džemove, za neke soseve i nešto. Meni je super što su naravno staklene. Sad zašto ja koristim ove tegle? Imam ove male, imam i ove velike. Ovako, kao imate merice tu, svašta nešto. Za ovo. Oatmeal. I ja deci napravim, pošto ja to sad spremim svako večer. Uroš ne jede, ali za nas 4 ja napravim ovako ove manje teglice, jer je sasvim okej da imaju doručak. Ujutru kada ustanemo, kada smo svi na brzinu, znači nas je dosta, svi idu, znači njih 4, 3 različite škole, rasporedi, Anđelija ide ranije u školu, njih 2 ja trebam da odvezem u školu, kad je kijamet, kad je sneg i to, kiša i to, zašto bi šetale kada mogu da ih odvezem. Uroša mora da stavim na autobus. Zus mora da se prošeta, se poigra s Urošem, mora da njih opere zube, da namesti sve, znači svašta, to je haos u kući ujutru. To više izgleda kao neki TV show, ali nije za snimanje. Znači ja to ne bi snimala, bilo bi zaista interesantno, ali možete da pretpostavite kako to izgleda ujutru. I onda ja uveče napravim te, zato ovo ogromno pakovanje, to mi se najviše isplati u Costco da uzmem. I onda im napravim ovako ove male. Sad svako ima neke svoje favorite, nekad ja napravim pa sad to što ima ti jedi. Da, zato kupujem u Costcu, na primjer ovaj peanut butter. Peanut butter, kada pogledate njegove, što se kaže, sastojak ovog peanut buttera je samo pečeni kikiriki, suvo pečeni kikiriki i to je to. I ja kada ga kupim, on ima otprilike ovako, ulja ima gore, tako da mora se promeša, to je taj njihov Kirkland blend, ima da se uzme i od almonda i svašta nešto, ali ja u principu da kažem koristim njega, pa onda ovo treba prebacim ovo ću da prebacim u ovu veliku teglu što sam kupila. Otići ću ja u Ikeju da kupim još ovih velikih. I izbacujem. Znači, to je moj plan da ja krećem polako da izbacujem. Jer gledali ste vjerojatno kad sam išla u $3 i u Doloramu, kada sam, mislim, jeste jako dugačak video, mislim, ima tu nekih informacija, nekome je dosadno, nekome nije, ali, ajde, kažem, tu sam počela da spominjem te neke stvari. Da, na primjer, ovo košta $3, a onda 2 rafa odatle, staklena neka košta isto $3,5. Tako da, ko šta voli. Tako da ja sam imam ih ovih dosta, imam i tih nekih velikih kutija isto dosta, ali ne znam da nađem tako velike staklene, malo je bez veze, tako da nisam pametna šta da radim. Ako neko ima neke ideje, nek mi javi, jer mi kupujemo veliko brašno, 10 kila, velike količine i onda ja ne znam kako to da storidžujem, a ne volim da mi bude otvoreno. Ovo isto, da kažem, u plastici, ali ima onaj zip ovde. Tako da, eto, pošto mi je ovo oprano,
Ja ću sad da prebacim ovo, ja sam sad srećena. Zato što je ovo sve lepo i spontano. Ja to volim. Tako da, ovo možemo da iskoristimo za nešto drugo ili za bojice. Tako da... Ne znam kako ću da sipam, a dobro, sipat ću. Naučit ću, vidjet ću kako ću da sipam. Ja, pa tačno staje. Da. Ajde, ljubim. Ništa. Sve okej. Ljubim. Ćao. Haha. Chia seed. Chia seme. To isto stavimo. Ja sad ovo moram da sklanjam, pošto treba da nešto drugo da se kuva. Pošto sam prala, tu je. Ali mogla bi da nekako to napravim, da u ovoj mojoj maloj renta kuhinji napravim vama to dok svi spavaju i ne čujete crtane filmove. Uroše, volume down, please. Šta bih ja mogla da vam pokažem šta, kako ko voli. Može banana, može peanut butter. I onda možete da zamislite kako je meni. Ako vi čujete ove zvuke, meni je divno. Sad ću vam pokazati šta još stavljam. Ovo mi je omiljeno. Ovo su zamrznute višnje. Videli ste borovnice, zamrznuto neko voće. Je meni onako super da se stavi u to. Ima kokos, svašta nešto. Kokos. Taman je smanjio. Ovo je nezaslađeni kokos, krupniji. Kesa je bila toliko velika iz Costca da su mi bile pune ove 2,5, da kažemo 2 pune ove kutije. Ne znam koliko je to grama bilo unutra. Ali da, ko ima neku ideju kako mogu da da skladištim ovako veće količine hrane, a da nije plastika, pišite mi. Ja čak imam i ono za hleb, je na primjer od zarađujućih čelika. Meni se sviđa od drveta, tako su imala kad sam ja bila mala, samo što je ovde baš skupo. Ovo je bilo nešto džabe. Tako da definitivno ću da idem u Ikeju da kupim još. Da. Tako da te male, evo ga on. Šta hoćeš? On je samo došao da vidi tako što se dešava ovdje. Najviše volim kad stavim kakao i višnje. Ovsene pahuljice, potom i malo s mlekom. I to, da kažemo, je neki mali brzinski doručak. Jer oni treba da doručkuju pre nego što krenu u školu. Ja gledam da ovo bude nekako češće. Mi ne kupujemo one cereals, što ja kažem. Imamo samo jedne te cereals što kupujemo.
Ali su mi, eto, i one su mi kad mi ostane tako, jer su one isto u nekoj plastičnoj kesi, ovo je plastika, ali mi razumete što ću da kažem. Trudimo se polako, postepeno. Ovo su jedine te neka kao granola, znači, baš su granola. Ja ih zaista obožavam jer unutra ima ova brusnica i ima i badem. Baš je granola. To je jedino što je tako da ručku i to. I to je to. Uroš. Sada pitaju šta jede Uroš. Uroš pojede sandvič. Da. Uroš, na primjer, ne voli da jede zelenu hranu. Imam jako veliki problem sa njim oko te hrane. Da vi terate dete koje je u spektru da pojede nešto je strašno. Mislim, to je mučenje i za vas i za dete, tako da ja bih najviše na svetu svega voljela da on može da jede salatu, grašak, buraniju, sveže voće i povrće. Bila bi najsrećnija. Ali on to, eto, nema teoretske šanse. Ono što, na primjer, on obožava da jede, naravno, to je, mislim, sam pričala kao da je mali Italijan, to bi on jeo špagete, pastu, picu i tako sve što ja, na primjer, kuvam, odnosno mesim i pečem, sve to testo, ali, na primjer, njegova omiljena hrana je krompir paprikaš. Ja mislim da ja ne znam gde mu to stane, tako da moram da budem veoma pažljiva kada mu dajem da jede krompir paprikaš. On se udavi u krompir paprikašu. Nekad napravim sa piletinom, nekad s ćuretinom, svinjetinom gledamo da ne jedemo. Mislim, koliko god neko ima neki komentara da bi trebalo svinjeti da se jede, ne jedemo je toliko često, neko meša. Mešali smo ranije, sad gledamo da ne. Eto, prosto kada neko mene pita, odnosno ili prokomentariše naše kilograme, vidi nas, od nas 6, nas 3 je ovako, a njih 3 je ovako. I da, jeste. Mnogo mesim, mnogo domaće hrane. Da, ja sam bila kao njih dve kad su bile male. Jeste. Ne znam da li su geni. Možda vama deluje da ja jedem non stop. Ali ja nemam vremena da jedem. To je ono što je moj glavni problem. Ja nemam vremena da jedem. Kada jedem, volim, na primjer, da jedem orahe, bademe, ali ja se u tome udavim. Znate koliko je to kalorija? Umjesto da pojedem 2-3 zrna, ne znam, badema ili pistaća, nečega, ja to pojedem možda 2-3 šake da se zasidim, ili tako? I onda je to zaista puno kalorija i ne stižem da jedem ni doručak ni ručak. I onda ja za večeru pojedem i doručak i ručak, ne količinski baš, ali da kažete onda da pokušavam da jedem i onda to mene na neki način uspava, jer ja ne mogu da spavam od umora. Tako da kod mene je sve naopačke i to zaista nije dobro, ni kao primjer moje deci. Doduše oni to ni ne vide jer spavaju. I možda im je čudno što ja kad me vide ovako da ne jedem preko dana, u fazonu kao mama šta ti je, ja ništa, ovakva sam, što sam vas rodila. Ne plašim ih, ali ajde da kažemo to je nešto. Samo kad bi sebe ubedila da imam i ja doručak i ručak i užinu i sve, bilo bi idealno i da mogu da spavam. Možda deluje kao da ja ne mogu da potrčim.
I da, naravno, crkla mi je baterija dok sam pričala, a pričala sam o tome da li ja mogu da potrčim ili ne, da li možda tako nekom izgledam. Samo ću vam reći, ako ja ne mogu da potrčim za mojim detetom i da ne mogu da stignem, to je onda stvarno katastrofa. Ja zaista se trudim da sam u kondiciji, iako tako vama ja ne izgledam, ali negativni komentari ili ne znam kako to da objasnim, ne mogu da me dotaknu toliko, jer ja znam onako kako stvarno jeste. Kako god to vama izgledalo, drugačije je kada vi nekome date kompliment. Zaista se zahvaljujem svima koji mi daju komplimente, jer onda kroz te komplimente i komentare ja zaista vidim da neko razume, ima osjećaj i tako dalje. A onda pritom neke komentare koje ne mogu da kažem da su negativni, mislim, jesu negativni, ali nisu na mestu. Neko prvi put vidi možda neki moj video ili možda je tako, eto, je mnogo lepo i kulturno da neko kaže vi kako si debela. Mislim, okej, ako ti misliš da je to kulturno i lepo i da misliš da je to je tvoj komentar i to je tvoje. Ja smo, mi smo već napravili video otprilike oko toga. Tako da, čisto, pošto ja stalno imam komentare, ali konstantno, deca treba da vam idu na sport, moje deca idu na sport, ne treba da mu dajete slatkiše i čokolade, da, moje deca ne jedu čokolade i slatkiše konstantno, svaki dan i svaki čas, mislim, ako vama tako izgleda, mislim, to je strašno, to je ono stvarno dijabetes u najavi. Da li me razumete? Znači, vaši komentari, sad ja se obraćam toj publici koja daje te komentare, ne pogađaju me toliko. Ja možda ću odgovoriti, a možda i neću odgovoriti na njih. Sve zavisi koliko vidim da li je to u tom nekom komentaru, da li ne želim da ulazim u nikakve rasprave. Tako da to je, onda ću da ostavim da to bude vaš komentar i neka je samo vaš, ja odgovoriti na njega neću. Tako da ja najbolje znam onu pravu istinu, eto. To je ono što sam htjela da vam kažem, da dodam, pošto ima zaista puno tih nekih komentara oko i naših izgleda, šta mi jedemo. Brate mili, mi kupujemo, mi jedemo. Hvala vam što brinete. Za one, mislim, koje stvarno brinu i za one koje stvarno brinu. Tako da, eto. To je u principu to. Cela ova poenta priča na videu što sam je pričala jeste vezano za staklo, da ima dosta tih nekih stvari koje se kupuju u plastici. I mislim da sam vam stavila negde u videu da koliko mi samo te mikroplastike pojedemo, da je to strašno. Ja se zaista, kažem, trudim. To je neko moje mišljenje, jer ta mikroplastika nama ostaje u organizmu, šteti na mozak i tako dalje. To je ono što sam htjela da bude kao neka glavna tema, ali smo provukli nekoliko još temi kroz ovaj video. Tu neku kupovinu u Ikeji, koju vam nisam puno pokazivala. Mislim, par nekih stvari sam vam pokazala. Mislim, sad da vam kažem da sam kupila 2 stolice, jer su bile rasparane, bio je to neki set. I pošto nisu mogli da ga prodaju, nisu ga prodavali na komad i mislim stolica je super, $48. Možda ću da vam stavit ću vam ovde kako izgleda. Eto, to je u principu to. Neke sve te sitnice, što se kaže, za po kući, što uvek treba. I eto, malo sam porazgovarala sa vama o nekim mojim stavovima. I pošto je ovo kraj videa, ali vi ćete ovaj video da gledate kada bude bio drugi dan Uskrsa. Tako da za sve koje ste pravoslavne veroispovesti, želim da vam kažem Hristos Vaskrse, da vam poželim da u porodici imate puno blagostanja, ljubavi, sreće, da sačuvate i da svaki dan, ja kažem, je blagoslov. Tako da, eto, to je nešto od mene, a zaista svima vama želim sve najlepše. Pišite mi u sledećim, pišite mi u komentarima šta biste voljeli da vam ovako interesantno pričam, šta vas interesuje.
ja ću da vam snimim. Nisam neki fan da vam snimim u kuhinji, iskreno da vam kažem. Jer je mali prostor i onda ne mogu nikako da se namestim. Ali ajde, probat ću. Evo sad ćeš da dobiješ, sad ću da ti dam. Eto, do sljedećih vlogova, do sljedećih shoppinga, kampovanja, priča o Kanadi, o nama i tako dalje. Subscribeujte se. Za sve koji niste subscribeovani, možete to učiniti jer vam je besplatno. I za sve koji jeste subscribeovani, pogledajte da li ste uključili ono zvonce, pošto kad se subscribeujete, a niste uključili all notifications, znači kada vam bude za sve, jer onda vam neće izaći da li nam je izašao novi video ili nije. Tako da ako možete i to, ako želite, možete i to. Eto, do sljedećih priča i avantura i videa. Ostanite mi dobro. Ćao. Srpski koreni, Čaneri live, dva sveta, jedan vibe, između snega i letnjih noći, uvek znamo dakle smo došli. Srpski koreni, Čaneri live, nova zemlja, stari drive, ako voliš te... Ko jede svinjetinu u kući, a? Ko jede svinjetinu? Jel? Nono? Jel? A? Ko je za kupu? A? Stay. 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 Go.